Sledi najava akcije dobrovoljnog davanja krvi koja će se održati u Krviju u subotu 19. januara. Akcija će trajati od 9 do 14 časova. Januar je mesec kada su potrebe za krvlju izraženije. Iz tih razloga mi organizujemo akciju dobrovoljnog davanja krvi 19. januara u mesnoj zajednici Krvije. Pozivam sve naše dobrovoljne davaoce krvi, a i one koji nisu do sada dali, koji imaju želju da u vremenu od 9 do 14 časova dođu u prostorije mesne zajednice u Krvije i daju krv i time daju svoj doprinos ovim našim akcijama. Potrebe su izraženije jer je zimski period, dolazi do većih gužvi, do saobraćajnih nezgoda, do padova, preloma, tako da pozivam još jednom, apelujem na naše dobrovoljne davaoce krvi da dođu i da pomognu. Iz instituta imamo najavu da će za davaoce krvi biti obezbeđene i majice, što je jedan vid pažnje prema našim davaocima.